Vrlo direktno da... Jo, kad sam treka, daj! Anđelina, mama! Jo, Bože, nikad u životu! Daj, ne lupaj. Zbog čega tvrdiš da Anđelina mama je folirant i da igra reality, a žena pola je nema kada je došla tu i trese se i ne zna šta će sa svojim životom i sa svojim detetom? Pa ne mogu, Darko, da ne tvrdim to kad sam izvadi bubicu, ne zna šta si uradila. Bubicu lepo namesti. Nikad nisam ne. Daj, molim te. Kada čuješ šta žena priča i šta iznosi, kakve laži iznosi, ne mogu da tvrdim da je to istina, jer ja znam šta je istina ovde. Ali kakve laži, predstavilo... žena gleda streamove 24 sata, mislim, od kada je Anđela ušla. Pa da, onda mora da zna da njena ćerka je lagala, ne znam onda šta treba kažem. Ja ti kažem kako ja vidim. Gde mi nije logično i da kaže da je bolje da bude s pet muškaraca, da mi nije logično da se javlja Luki s kojim je Anđela bila iskoristi. Meni mnoge stvari nisu logične. Čekaj, brate! Gde sam videla čestitku, gde tri puta piše nežda bi stvari. Pa gde piše da sam ja s predsednikom radila Anđeli u glavi i to nije istina. E, koja si ti stvari pričala predsedniku u njoj iza leđa, pa da je njena mama to videla i prosto došla do takvog zaključka? Vidi, jedino s predsednikom šta sam ja pričala, to je bilo ona frka što je bila oko one tri izbora što su nuđena Anđeli, to. Drugo, ostalo što smo pričali, to je sve bilo da li Anđela ima emociju, nema, da ona ima emociju, ali da zbog roditelja ne sme da prizna tu emociju, pre nego što ona priznala emociju. To je jedina priča bila koju smo ja i predsednik negde pričali i vodili. Znači, ništa drugo nije pričano. Ne postoji ništa drugo. Majka je dobila te informacije, ja znam što ona priča sa napolju, mislim, sad ne mogu ni sve da vam prenesem, ali generalno ona svoje dete hoće da vodi kod psihijatra po hitnom postupku zbog tebe, zato što si uništila ćerku. Pa šta sad treba ti kažem, neki vodi. Nek dođi da odvede. A reci mi, Bojana, mnogi komentarišu da ti zbog svoje situacije, možda načina života koji je, nažalost, bio takav kakav jeste, uopšte nemaš empatiju i da se ti sada bukvalno svetiš njenoj majici. Kako to komentariš? Meni je to apsurdno, meni su to gluposti. Ćuti, bre, Kadrušo. Meni su to gluposti. Prvo, ja nemam veze s njenom porodicom. To je bila Anđelina odluka, ja nisam išla za njom po kući, ona je došla kod mene, ona je mene zvala, tako da, to je njena odluka. Ja ne znam šta sad treba, ja ne znam, ja da nju oteram. A da li smatraš da će tebe zbog nekog možda prolazno hira ili trenutne emocije ili trenutne veze, koliko ozbiljne ili ne, to će pokazati vreme, da ćeš Anđelu indirektno dovesti u situaciju da ona zauvek joj se zatvore vrata njenog doma i njenih roditelja? Da li ćeš sebe smatrati odgovornom za to? Naravno da neću. To što njena majka priča da ja ništa nisam izgubila, ja sam te kako izgubila isto nešto. Samim tim što sam stala ovde uz Anđelu, tako da to što ona priča su gluposti. Jel smatraš Anđelu za ozbiljno, mislim, i taj vaš odnos? I da li su istinite priče da si zbog devojke napolju otkačila sestre i da si ih povredila? Da, to je istina. To je istina, tako da To se tiče toga, to što njena majka priča, to mene, iskreno ti kažem, više ne dotiče. Iako me bude vređala, što se tiče hipotetičkih pitanja, to neću reagovati, ne interesuje me. To je Anđelin izbor, kao što je bio izbor da se udalji od mene i da negde prihvati to što je majka rekla. Tako isto sada, kada je promenila odluku, ja i to poštujem. Ja nemam veze s tim i ne smatram se krivom uopšte tu. Ne mislim direktno krivom, nego... Si starija i znatno iskusnija u tim nekim stvarima od Anđele. Ja slušam šta pričaju Anđela koja je trenutno, koja je možda zbunjena, koja se traži, koja i tako dalje. I sad komentarišu ljudi, ovi u kući, neki da bi ti možda kao starija i pametnija, iskusnija u tom nekom smislu, trebalo možda nju da pustiš, da je ne bi vezom sa njom trajno nažao učinila u životu. Ako si uspela da me shvatiš, da sam htela da kažem. Pa razumem te, Darko, ali ja ne vidim sebe kao krivica, od iskreno ti kažem. Što bi ja imala empatiju prema nekome koji je došao da mene da lično vređa? Koju empatiju da ja imam? Neću da imam empatiju. Ne, neću vređati nikoga, nego kažem ti iskreno. Nemam empatiju prema tim ljudima, neću da ja imam. Razumeš? A kada pričamo to...
Ako sam dobro shvatio, ti si svojim rođenim sestrama okrenula leđa zarad devojke koja nije želala ni da se zna da ste vas dve u vezi. Ne, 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 nije to, ne. Drugačiji je bio odnos, komplikovan je bio odnos gde moje sestre su se mešale u tu moju vezu. Svašta su nešto radile što nije bilo onako baš ni za pohvalno, a s obzirom da sam ja neko ko je bio i tekako sestra u njihovim životima i prihvatala sve što nije bilo negde normalno, njihove neke izbore i sve podržavala, smatram da nisam to kao neko ko je bio uz njih od malena, da kažem, faktički zaslužila tako nešto. Tako da, priroda tog odnosa nije bila normalna i ja sam naravno stala u svog partnera, smatrala sam da tako treba. Šta Anđelo očekuje? Šta Anđelo može sutra sa tobom da očekuje? Ja, Darko, vidi, ja sam jasna i glasna. Ja sam jasna i glasna. Ja nismo stigli da pričamo puno na tu temu, ali ja nisam obećala ništa. Razumeš? Ja nisam obećala ni da ću izaći s njom odavde, nisam obećala ni da ćemo mi... A da li onda njen toliki ogroman, najveći ulog, vredan nečega potpuno nesigurnog i neizvesnog što ima sa tobom? Ali Darko, ona je to znala i pre te odluke koju je donela. Znači, ona je to znala. Ona je svesno donela tu odluku, jer kao što sama kaže, nije mogla da se izbori u ovom prostoru, da ne bude sa mnom. Znači, ja nisam došla i rekla, e, Anđela, ja ću s tobom biti do kraja, ja ću s tobom izaći, živet ćemo zajedno, ovako, onako. Ništa nisam ja tu obećala, razumeš? Jel planiraš da možda se venčaš sa Anđelom u Crnoj Gori? Naravno da ne. Ne? Naravno da ne. A što naravno da ne? Pa naravno da ne, jer prvo ja nisam neko koje zagovara brak i to. Nikada ne bi bila u braku, nisam pristalica braka, to me ne interesuje. Više sam za neku funkcionalnu vanbračnu zajednicu, tako da to je to, nikada ne bi ušla u brak. Nikada ne bi ušla u brak i to je to. Dobro, hvala ti, Bojana, o tome će se pričati još mnogo i želim da vidim Jovanu pevačicu. Samo moment.